Ja bih zavolio gledalci koji meni šalju viceve, stvarno da razmisle prema što im pošalju bilo šta, da, jer ja stvarno dobro dobijam ono kao, kako se zove tužni orman, to ste čuli? Ne. Plakar. Vidite, upravo mi je stiglo da... Ovaj, da, nije baš toliko loš. Izmali se, idu dve spajalice u šetnju i sretno oholepka. I kaže, oholepa, gde ste mačke? A kažu mu one, gde si lepi?